Ćao žene, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Danas je sa mnom, htjela sam da vam kažem, opet Staša. Međutim, niste vidjeli jedan deo koji ćete vidjeti kad se Staša vrati sa brć. Možda u toku toga, okej, bit ćemo u kontaktu. Uglavnom, za Stašin kanal smo snimili jedan super video. Reč je o najveći broj zahteva, koliko sam ja razumela, na Snapchatu vezano za to šta da snim je dobilo od vas, back to school i nešto malo o hejterima. Malo. Tako da to možete pogledati ispod, ostavila sam link Stašinog videa. A danas hoću da razgovaramo o top 10 must have komada odeće. Odnosno 5 plus 5. Tako je, 5 plus 5, za koje mi mislimo, jel tako, dali smo sebi prosto reputaciju kao modne blogerke, da mislimo da su svakoj ženi u ormaru potrebne. Nemojte da se fokusirate na marke i na cene, pričamo samo konkretno o stvarima kao stvarima, tako da možemo da počnemo. Evo ovako. S jedne strane, bilo mi je veoma lako da odbijem 5 stvari koje su mi must have u mom garderoberu. Odmah ću reći da tu ima miks raznoraznih stvari. Prva stvar je jedna crna torba. Apsolutno svakoj devici i ženi je potrebna crna torba, što malo što velika. Ja sam se odlučila da u mojih top 5 stvari bude velika torba, zato što u nju puno toga može da stane. Ova torba konkretno izgleda ovako. Sad je malo promijenila oblik jer je jeli nisam dugo ni vadila iz ormana, jer sad tek dolazi sezona kada je najviše nosim, tako da što dalje. Ona izgleda ovako, u pitanju je Dolce & Gabbana Dolce torba i ono što najviše volim je vezano za nju jeste da u nju puno toga može da stane i da može da se nosi što na ramenu, što ovako na ruci, da ima divnu ručku i da je nekako vanvremenska, ima ovaj golden hardware, dakle zlatne ove detalje pozlaćene. Veoma je praktična, unutra, sad ću vam pokažem, objavim nešto. Dajte da odražemo. Što čisto odražava oblik. To su inače kreme za odražavanje mojih ark čizmi, ali to su jako teške, držim ovde da bi održavala ove torbe. Evo, unutra ima mnogo lepu šaru koja je kao leopard zena i jako neki lep materijal u pitanju. Ne znam koliko vi to možete da vidite. Ima džepić sa repešlusom i dva džepića koja su bez repešlusa. I opet kažem, mnogo toga možda bi stane u nju. Ova torba mi je 1000 puta potisla i nije se ništa promenilo, što opet smatram da je odlično. Nije promenila svoj kvalitet. I ukoliko hoćete da ulažete u torbu, svakako mislim da to treba da bude neka ovakva. Ja sam ovu torbu kupila prošle godine, čini mi se, tako je. I zaista je slatko nosim i jako je lep detalj, lepe kombinacije crne i zlatne, s tim što je zlatna veoma diskretna. I ono što mi se najviše sviđa je to što je vanvremenski model, dakle neće da izađe iz trenda veoma brzo. Ja sam prvo bila zaljubljena one Celine torbe, koje su sada već po meni passe. Passe, totalno. Ovo je nešto što ja mislim da će uvijek da bude aktualno i zanimljivo, da je zanimljiva torba, tako da eto koliko uložite. Ja ovo zaista slatko nosam, ali opet kada je naravno malo skuplja stvar u pitanju, ja se trudim i da održam tu stvar. Tako da, eto, to je moj predlog broj 1, malo sam odužila. Nema veze. Kasnije se kraća, možda nastaviš. Ovako, moj predlog broj 1 je izgužvan. Ja sam u tome izvinjavam. Stašo, ti si mi svedok da je čisto samo neispeglano. To je svakako... O da, to je na opačke okrenuto, nema veze. Ja pre nego što sam krenula da živim sa Stevom, nisam ni pegala moje stvari, tako da sad sam prinuđena peglam njegove košulje, pošto menja dve dnevna. Ja malo izbeglam, hoću da džidem oko tog peglanja, ali bože moj, mora se. Ovako, znači, ajmo da zanemarimo da su potpuno izgužvane. Uglavnom, moj must have, ono, vanvremenski model koji ne izlazi nikada iz mode su crna i bela atlet majica. Apsolutno, mogu da se složi. Mi smo se i dogovarali, nismo žele da se ponavljamo. Upravo to. Zato imamo različitu ponudu stvari, ali ovo je apsolutno, kad mene pitate, must have. Ovo je konkretno, gde smo ovo kupili? Nemam pojma. Liči mi na H&M. I meni. Mislim da jeste, i to u Avivu, čini mi se, u Pančevu. Uglavnom, ljudi, ovo su vam majčice koje možete da nađete sad variacija na temu je cena od tipa 700-800 pa do 1200 dinara. Ovako izgleda i crna, ovo su stvari sezonske, odnosno ovakve majice ja menjam bukvalno na jednu sezonu, zato što se one razvuku od nošenja, od pranja, tako da mislim da je ovo sjajna stvar.
često nosim ovo da razbijem kombinaciju, često ovo nosim. Ove su ga stegljaju tako da nema potreba da se pegle, one se ispeglaju kad ih ti obučeš. Upravo to. Evo recimo crna je također mi ispegla nakoliko sam manje vidio te bele. Nema potrebe da se pegle. Uglavnom mislim da je ovo sjajna stvar koju treba da posjedujete u svom ormaru. Thumbs up! Da. I mislim da nikada ne izlazi iz mode, klasična crna i bela. E sad imaju varijacije na temu, ona sužena ramena, bez ramena i tako dalje. Veste kolte. Da. Ali meni je ono, baš vanvremenska majica koja apsolutno ne izlazi iz mode, a za skoro svaku kombinaciju vam je potrebna i dobro dođe da raspije. Kad smo kod crne i bele boje, pored atlet majici, nešto što ja jako volim su košulje i umjesto crne ja sam se ipak odlučila za belu. U pitanju je najobičnija bela košulja s tim što pozadnji ima neki zanimljiv izrez. Aha. I veoma je prijetno za nošenje, ide uz apsolutno sve, ne znam koliko možete da vidite, ja mogu tebi da pošaljem sliku da ubaciš kako može to izgleda, ali eto jedna bela košulja od viskoze čini mi se ide u sve, ide za posao, ide i za izlazak u štikle, ide i za kafu s drugaricom, za espadrila, znači puno mogućnosti i to je nešto što po meni svaka devojka žena mora da ima u svom garderoberu, možda nastaviš. Mislim da će se većina modnih kreatora, modnog žirija ili kako god složiti je mala crna koktel haljina. LBD. Koliko sad vama ovdje deluje malo i crno, ja ne znam. Liči iz glada. Da, uglavnom. Skušta je lepo. Ovo je Zarin model. We like it, we like it. Prošle godine kupljen. U julu mesecu, znači ima godinu dana, bila je nekih 5 do 6 hiljada dinara. Prelepo. I ovo je haljina koju sam ja nosila, verovala ti ili ne, na salonke, na sandale i na Nike-ove patike. I ne znam gde se bolje uklopila i ne znam na što je bolje išla. Bukvalno. Ja vam preporučujem, ako uzimate već malu crnu leti haljinu. Leti ovako, zimi u sako, čak i čarape. Čizmu. Fantastično. Da. Da. Onu polu duboku ili neku sad maksicu ili neki tako fazon. Uglavnom, preporučujem ako već uzimate malu crnu koktel haljinu da bude bez recimo gornjeg dela ili da ima bretele kako biste vi mogli da prilagođavate vremenskim prilikama. Tako da mislim... Bretele su jako seksi, moram da primetim. Ja mogu volim ove tanke. Tanke su. I veoma ženstvene. I mislim i da... I plus rajfušlus ide do detalj. Da. Ide do pola leđa, mislim da jako lepo možeš da navučeš, da zakopčeš i definitivno van vremenska stvar, mala crna haljina, stvarno je must have u svakom ormaru. Dakle, suština je da smo mi izabrali neke stvari koje su must have i koje su aktuelne kroz sezone, nevezano za trendove. Tako, i ja tako sam sad odabrala jedne iscepane farmerice. Kada su trendove u pitanju, ja sam kupila stikere koje sam naknadno nalepila na ove farmerice, to može lako i da se skine. Ali ja ove farmerice nosim godinama i sezonu u sezonu, u pitanju su Zara, Krahaulik. Nisu begi, skroz rastegljive su, skroz klasične, obične vode, malo su izbeljene, malo iscipane, ali u principu skroz ok stoje. Ja sam sad stavila ove zanimljive stikere koji su mi super, kažem opet mogu i da se skinu ako mi dosade, ali ovo je neki model koji apsolutno je neophodan u garderoberu i ide odlično i u spadike i u štikle i sem posla za svaku drugu priliku kada naš posao pitanje i za posao, tako da kako ima generalno se, generalno se iscepane farmerke stalno modi. Koliko god da su u jedno vreme nestajale, uvek su se nekako na velika vrata vraćala. Da mi Bože da me dada vidi u iscepanim farmericama. Kaže moja babi Dragana, daj ovom detetu pare da kupi normalne pantalone, da nemoj da nas sramoti ovako kroz grade. Reci im gde si kupila stikere. Pitaći stikere sigurno odlično su. Stikere sam kupila u Stradivariusu za 700 dinara. Odlično. Da tam zop. Sljedeća stvar za koju mislim da je potpuni must have su crne pantalone. Klasične crne, što se kaže, što je moja mama zvala i baba na crtu. Lepo smo se mi dogovarale. Da. Cigarete, je li tako? Tako je. Cigaret klasične, totalno do članka dole, znači ništa sečeno, ništa tom svoja dužina. U struku vidite da su prosto ovde uhvaćene, nadam se. Kada nađete dobar model da vam dobro stoji, bukvalno za šta god vam treba, koga god prilika, ne znate šta da obučete, obučite njih. Crne pantalone mislim da zaista nikad neće izaći. Kakva god moda bude bila i za 30 godina, crne cigaret pantalone ili kroj cigaret pantalona, ako nisu crne nema veze, mislim da nikad neće izaći iz mode, a pogotovo crna koja je apsolutno, neki čak kažu da nije ni boja, nego da je prosto ono univerzalna i da će se čitav život nositi, tako da jedne dobre crne cigaret pantalone vam trebaju. Kad smo kod crne boje, složit ćete se svi sa mnom da ništa bez dobre crne kožne jakne. Tako. Ja sam ovo jakno možda pokazala u mom videu Birthday Gifts. Ovo kožno jakno sam dobila od moje tetke. Jako je od fine
crne kože, da tako kažem. Meka je i tanka je. Opet, imam puno crnih kožnih jakni, moram da priznijem i sa nitnom i tako dalje, ali nitne možda su jedan sezon u trendu, možda neke nisu. Ovo je nešto što će uvek biti u trendu. Dakle, malo se vide rekli što si, ali ništa napadno. Hoću da kažem, veoma je suptilna i opet odlično se kombinuju sve i za izlazak, i za kafu, super je za kišu, za ovo sad ovaj back to school period. Meni se sviđa kod kožnih jakni što apsolutno mogu da se nose proleće, neko rano proleće, recimo onih 20, 22 stepena, što mogu ranu jesen da se nose, boga mi i kasnu jesen, džemper neki ili prsluk. Moram da priznam da su moji fetiš jakne i od svih komada garderobe navišem jakni. To sam nekog od malena najviše volila, kupeći kostime i jakne, najviše imam kožnih jakni. Ali koja je povezanost između kupeći kostime i jakne? Apsolutno nikakva, ali eto, to je nešto čega najviše imam. Okej. Ali nadam se da će to jedan dan, sada sam u fazi cipela i torbi, tako da sada to onako gomilam. Ali nadam se da će to jednog dana da prestigne moje jakne. Imam verovali ili ne, čitav orman koji samo ispuni jakne, ono je ovo. Ja sam u posljednje vrijeme krenula nešto da ih kupujem, ali sve su nešto kao oversize, vamo tamo, okej, idemo dalje. Sljedeća stvar koja vam treba u bilo kojoj formi, u bilo kom obliku, da li je oversize, da li je kratak, da li je kropovan, je sako. Sako meni nije sako ako nije crn i sad ja znam da ćete, izlazim iz kadra, okej, i sad ja znam da ćete biti u mene sigurno zvezati. E, dok ti pokažeš taj sako, moram da kažem jedan iz, da li znate kako na japanskom kažu nema mi sakoa? Neko sako mako. Neko sako mako. Uglavnom, mislim da je crni sako, pardon, izvinite molim vas, mislim da je sako generalno stvar koja je apsolutno svima potrebna. Sada sako je prerastao, odnosno poprastao na neki viši nivo i sako se više ne nosi sad samo za poslovne varijante, ako si primetila. Žene su pre isključivo nosile... Uz crop top, su suknje, uz haljine... Pogotovo neki oversize, ja više glasim sad trenutno za to. Uglavnom, ovo je Zarin, skoro sam ga uzela nekih... Pa, 4000 čini mi se da je bio. E, sada. Ne, na sniženju je bio 2 i nešto hiljade. Svaka čast. 2600. Oversize nije uvek aktualan, ali ja sam jednom zavirila mamini tetke Norman i apsolutno su svi sa koji oversize. Tako. I bio jedan Erme sako i nakon ne znam koliko dana odem kod Bahira, žem da je ima kao Erme sako, pošto sad za hladno mogu da nosim. Ona kaže, jupa, ja sam to dala u crveni krst. Ja, koja sam zastupnik toga da baka daje stvari u crveni krst, ali kad sam čula da je Erme sako koju ja nikad nisam nosila, dala, moram da priznam da se jako stvarila. Ja sam uzela dosta džempera za ovu sad prestojuću sezonu od mame i od bake koji su baš taj fazon totalno s ove stajice, mislim koliko da će se ukopiti. Koliko se moda vraća, to je nevjerovatno. Ali, definitivno, ljudi, sako, bilo što je varijanti. Neko sako mako. Neko sako mako, pa ste gde sako. Sako je uvek must have. I mislim da dolazimo do poslednjih komada. I meni tebi omiljeni. Ovaj poslednji komad će biti cipele i meni najposebnije. Ne samo zbog brenda koji je Louboutin, nego zato što sam ih ja dobila za moje venčanje. I to je bilo nešto moje Something Blue. Ja ove cipele na neki način ih štedim, stvarno ih nosim za poslovne prilike. Iako mnogi smatraju ovaj brend mazohističkim, zato što jeste su cipele malo neudobne, ali opet i nisu. Za ovaj model koji je potpuno špicast i koji ima ovu visinu štikli, nedavno sam ih nosila i bile su mi udobnije nego neke slične, da kažem, sandale koje su imali isto veliku štiklu. Dakle, nisu toliko neudobne koliko se priča i zaista su jedan od mojih naj, da kažem, voljenih komada obuće. I obožavam ih i nadam se da ću imati još puno sličnih komada, to mi je neki san, da kažem, girly dream, ali zaista ih obožavam. Napravit ću malo srce. Heart sign. Ja patim kao patikat kad ih je donela. Ništa me ne pitajte. I ovo je moj prvi komad Louboutin cipela. Ja sam se odlučila da budu plave boje, ne u crnoj, zato što imam puno crnih špicatih cipela. A ovo je bilo nešto My Something Blue za venčanje, a i opet plava mi je omiljena boja i opet mislim da idu sve. Iako mislim da su crne špicaste cipele nešto ti idu sve, ovo lako opet možete da kombinujete i u džins i u suknje i nemojte uvijek da budete monotoni da nosite samo crnu i bijelu boju, tako da eto malo boje. I ovo je moja peta stvar, must have, ali poenta je ono na što mislim da morate imati, jeste apsolutno špicaste cipele, visoke štikle, naravno ne moraju da budu firme, ne moraju da budu Louboutin cipele, ima puno alternativa na temu, tako da sad ćete vidjeti na primjeri. Čekite vamo. Posljednja stvar je naravno cipela i upravo ono što vam je malo pre objasnila. Upravo to. Klasična
crna salonka. To je to. Odnosno, to što je malo pre rekla. Crno, klasično, svedeno, špic. To je to. Ovo je konkretno gestova salonka. Otprilike. Ali fantastično. Fantastično je. Jako malo udobna. Manja štikla tvoja, jeste. Evo moja, moram da priznam. I nekako malo drugačiji pad imaju, rekla bih. Mm-hmm. Ako oni to mogu sad nekako da ocene i da vide. Ti nisi ni nosila, jes? Nisam. Baš nisu ni nošene. Uglavnom, divno. Jako je mekana. Zelo jako udobno. Jako udobne, upravo na to. Dolež, jako jatičić. Su udobne. I totalno je nebitno koja marka, koji brend. Bitno je da je klasična kultna crna salonka koja mislim da datira od preljudija, mislim, ako ne i 100 godina, možda čak i više, must have komad koji mislim da će i naši klinci nositi, da definitivno neće daći. I sve ovo će gledati crveni karmin. Apsolutno, Marilyn Monroe, kako je pričala. Za savršen izlazak je potrebno samo dobar crveni karmin i kap parfema. I ništa više. Uglavnom, žene, hvala vam puno što ste gledale ovaj video. Ovo su samo naši predlozi i ono što mi prosto zbog opisa posla kojim se bavimo smatramo da je must have i da svaka žena treba da posjeduje. Naravno, svako prilagođava svojoj situaciji i onome, prosto svojim nekim prioritetima. Možda ima neko ko ove stvari ne voli, možda ima neko ko proba ove stvari, ali ne stoje. Uglavnom, čini nam se da su neke od kultnih stvari koje bi zapravo svako trebao da posjeduje bar jednom za života u svom ormaru. Ukoliko vam se ovaj video svideo, obavezno lajkujte, šerujte, prijavite se na kanal. Dole u opisu ne zaboravite da pogledate Stašin video, tamo smo imale neke onako ozbiljne teme, ozbiljna priča je bila. Back to school. Tako je. Pišite dole u komentarima šta mislite i pišite, dajte nam ideju šta su neke vaše must have stvari koje smo mi možda zaboravile ili smetnule s uma, jer smo se bazirale na nešto što zapravo verovatno svako posjeduje. Kao na primjer crna 3/4 cuknja. Moja je previše iznošena, zato nisam tada pokušala ovo video. Mala crna torba. Eto ideje. Da. Koju si ti htjela da pokažeš? Koju ja ne znam. Pa ne znam gdje. Okej. Okay. Klač, crna torba, definitivno moram da dodam novi spisak, apsolutno. Ako ostanemo ovdje još malo, setit ćemo se još najmanje 5 stvari pa ćemo produžimo video na top 20. Uglavnom, ljubimo vas puno, hvala što gledate i vidimo se veoma brzo. Ćao! Ćao!